Prošlo je 7 godina od kako je opština Bačka Palanka od Agencije za privatizaciju kupila kompletnu imovinu fabrike Merkur za nepunih 500.000 evra. Ovaj potez opštine neki su hvalili, neki kritikovali, ali u svakom slučaju imovina kupljena novcem svih građana opštine otvorena je za lopove. Poslednjih godinu dana odavde se odnosi bukvalno sve. Delovi starih mašina, šahtovi, građa, pa čak i krov. Iz pravca ulice Nikole Tesle u krug fabrike je moguće ući bez ikakvih problema. Objekat je u potpunosti neobezbeđen, a građani koji žive u blizini krađu su u policiji prijavljivali više puta. Evo, vi živite bukvalno preko puta same fabrike Merkur. Kako izgleda život ovde, evo, poslednjih možda čak i godinu dana? Pa, ja mislim da je to i više od godinu dana. Jer baš mi je drago što je neko došao i postavio to pitanje, jer smo mi tu komšije prisutni eto, već duže vreme i vidimo šta se dešava i strašno nam je. Znači, moj svekar je radio tu 40 godina u Merkuru, tu su bili jako lepi momenti, dvorište Merkure je bilo predivno, to je bio park, znači uređeno, sređeno, ja sam s decom tuda šetala. Sada ovo ruglo i šta se dešava, da ne pričamo o tome ko raznosi te stvari, to niko ne kontroliše. Za našu decu je to prilično rizično, znači oni su sad neki 15-godišnjaci, mislim, strašno je da tuda prođu, jel? Baš mi je drago što je neko postavio to pitanje i ja bih da apelujem na predsednika opštine, na rukovodstvo, znači uopšte koje vodi ovaj grad, da nešto po tom pitanju uradi. Kada smo ranije dolazili ovde, ovo nije prvi put, neki građani su nam rekli da su više puta i prijavljivali policiji različite neke incidente koje su se dešavali, ali da tu nije bilo neke reakcije. Da li vi znate nešto o tome? Šta sad reakcije? Ono što je najstrašnije bilo zimus, nama je od gore sa ovog ovde objekta, znači tu su krali su te ploče, pleha, nešto, ali to je... nisu stigli da završe posao i u toku noći ja sam legla da spavam 12 sati. Posle 15 minuta, to je tako, vetar je krenuo, to je tako lupilo. Da, ja kažem, taj naš pretrpljeni strah treba neko da uzme u obzir. Mislim, da, sutra je bila, sutradan je došla milicija, uhvatili su neka tri lika, posle toga opet ništa. Ali je to što se desilo... Padalo je u ponoć, padale su ploče od gore, da je to bilo u toku dana, moglo je nekog ubiti. Kako komentarišete trenutno stanje fabrike Merkur? Jako je loše. To je bila jako fina fabrika kad je funkcionisalo, radilo. Baš sad evo videla sam da je to sve u korovu, u travi, niko ništa to ne čisti ni radi. A pre je bilo park, pa paunovi su odali, pa jako lepo. Kako se osjećate sada kada, recimo, treba da prođete ovuda? Da li se osjećate bezbedno uopšte? Ma ne, možda tu sakrije neko ko zna šta. Za u decu i za ovo sve, to je loše. Početkom godine na zvaničnom sajtu opštine Bačka Palanka objavljeno je obaveštenje o izradi izmene plana detaljne regulacije za Merkur. Predviđeno je da se fabrika sruši i da ovde osvane stambeno-poslovni prostor sa lepo uređenim parkovima. Šta će od Merkura do tada ostati i kolika će njegova vrednost biti, ostaje da vidimo.